present. Good project. Slobodnu koricu pokupi, a moju neće. E, toliko su namazani veliki ovi jezovi. Evo ga, došao sam na ideju da napravim ovaj kontroler plovak da stoji na površini struna. I produžio sam predvez na jedno sigurno metar i 60. I sad ću da probam, hoću li ga moći prevariti. Uf, bio ga je pokupio, aj. Torpedo. Thank you.
Ajde, pokupi ga. Evo ga. Evo ga. Evo ga napokon. Ovo samo nemoj travu. Dobar komad. Samo nemoj travu. Dođi, dođi. Dođi, dođi. Dođi. Opa. Kakva riba, sine. 3 kile.